A što se desilo? Jebi mu mamu! Trk! Bije sloba kao soko sivi. To muški, a neko jako pička neka. Sad moraš brzo da trčiš, brže! Kriminalac, neprijatelj prelazi reku! Moraš brzo da trčiš. Cipelicama tim svojim. Čovjek pogađa, ti zezaj. Gdje ćeš? Tu, gdje ćeš? Tu, gdje jesi, jesi. Sada idi tamo, Slobo. Jeste, da, priđi mu na 2 metra. Bravo. Bije Sloba. Stječe perspektive. Viš kako ide ispod? Sad si otkočio. Čisto da znaš. Okej. Danas majko želim svoga sina. Srednja meta, ne... Jesi otkočio ti to? Jesi, otkočio si. Jesam, ali ovo treba se vratiti. U redu, dobro je, ja mislim da je dobar. Jel nije? A nije se vratio, da, nije se vratio. Nešto je zaglavilo. E. Moraš da uzmeš šanžeš koji ima metku. Aaaa. Probo. Hoće da čujem Juri žeti. Sa tim cvikerima si baš iz 90-ih. Navikli, ogluvili smo već. On je lovac. Dobro, Dobro je. Već ti je napuh sagu. Oko je. Samo jače, skroz do kraja. Jako.
Ajde, pičkice jedna. Skroz do kraja drži. To. Ništa, povuci ponovo, ajde. Eto ga, tu je. O, brate, ovo dvalje rame je. Dobro, dobro. Ne. Nisam ja možda dobro. Nemoj želju da plašiš sad, brate. Adam. A? Ovo mi se Dobra, za po kući. Ovo svaka kuća treba diva, jel? Da. Kuća treba diva po jel? Svi imaju žute kartone. Šta je, sine? Nisam naslonio, dobro, zezam se. Ideš ovaj. Šta ćeš da radiš kad dođe karabin, majko Aktivno, mila? samo To je svaki. Želja da znaš šta Napred. trese malo jače da se ne baci na ovu šljivu. Nasloni na rame, Trešni, lepo. šta je? Dobro ga stegni. Sad ga lomi. Ajde, napred. Jače nazad, skroz. To. More. U sredinu, ko što je. Metar. Mašala. Ovo što sam putove. Kakav krisplej čovječe. Mora ga fiksira. Da bi znao ništa da rešava. Pa kako tamo neko ode i kad jaukne, ono... To je dokaz. To je to, ne Kao, diraj, ne noga, diraj. diži. Da li ti daju to na granici? Snimaj zvan. Hvala što ste bili. Nemojte lasička, ovo je sve divno. To se njemu poželjno. Jesi pogodio? O, Komada? 3 komada. Pa ovo je super za mene posao. Sednem kod čovjek, nastavim pivce, Ne, ovo ko na poslu, jel? ko na poslu, samo što nije Macintosh nego ovaj karabin. Ali dobro, Kako ide samo dole, a? Nego je 408. mišam samo malo. Klik, klik. Ne snimam čovjek. Sad je nepovoljno. Dobro vidi. Nema već. Opet slikam. Jesi stavio pet? Jes. Šta si ti slušalice? Šta si ti naočare? To ako eksplodira nema naočara koji ti pomognu. Pa ste ne kačite slike. Sad sigurno, nisam Pa još se pomakne. Ne nazad. vidi se odavde ništa. Po meni se nazadiš. Našteluj se, kako god, stolicu, sve našteluj. Znači, ko snajper, znači, ćutiš i...
moraš repetiraš, ja. Neće sam. Udri. Uj. Da. To je partizanska, nije to... Pod mišku, kundak, pa onda... Ajde, malo vežbe, ono, da ogladnimo. Četiri, majstor. 4, majstor, o, mašala. 4-5, bato, šta 4, ne kradiš. 3, 5. Svi pet. 5, au. Au, Svaka čast. upucao pušku. Ali malo vidiš da bacalo sve na lijepo. Ništa, zamotaj to samo gore da nekako... Ko sjebe kanap? Ko obori kanap? Ti babija. To. Kao, Lepo se vidimo. to se zove korabar, izvolite. Da. Pogledaj. Vidiš, super. Ja bi možda mogu gađati pašu pa rikušati metu. To. Jedni metar ovo. Pucaš Damir. Zato da Slaba rešio. Slaba rešio. sad ću ja da skinem. Da, on ih to se zajebava, znaš, s ovom. Da, kao šta sad tu. Nešto od ovoga. Osta flaša cela, majku joj jebe. Jače. Ali vidi da se nešto sprema. Trese se. Sad je ona gotova. Lak se flaša sad. Vidiš, nije lako biti flaša ljudi. Menjač. Repetiranje. U prvu. Uska meta. Vidi. Tak si. Na sreću. Ajde zla, evo te neprijatelj prelazi reku. Potreći, jel da? Tako je duboka da ne punim, a? Neprijatelj je glup. Ajde, sedem malo. Ovo se najviše sviđa kod ovog pucanja. Ste probali staviti one sunđe? Da se visok znao. Treba u kopu. Ovo se da bude više. Stegni ti to dobro da te ne zvizne po čelu, brate. Mislim, pušku kad pucaš, mada ti si bio u vojsci, to znam. Da. Čovjek išao u vojsku, nema šta. Iz prve.